Za koga si spremio pitanja? Za njega. Ivane Marinkoviću, crni Ivane. To znamo. Šta znaš? Ne, ova tvoja fora sa kordom je da je, lako vam je s kordom da se zjebavite. Aj, probaj sa mnom tako. Reši. Ćao, Darko. Ćao, Ivane, kako si? Odlično, evo, oduševljen sam, gledao sam ovu tragikomiku. Ovo što je Luka odglumio sa kordom, strašno. Ovo, mislim da je nacija oduševljena ovim performansom sa kordom. Svi su se okomili na kordu, ne gledaju svoje probleme ne priznaju, ali lako je na kordu. Lako je na kordu. Dobro je, sine, smiri se, prošla je tvoja tema. Rekao si da je tragikomika to što je sada Luka radio, a u koji žanr bi svrstao sebe i Jelenu? U tragediju. U tragediju. U tragediju. Komike nema. Pa, dobro. Ivane, ljudi u kući, mislim, negde si to i načuo, čuješ komentari i tako dalje, ali su zgroženi, šokirani svim što si ti sebi dozvolio svojom bliskošću sa Jelenom, posle svega što je bilo i javnog poniženja Bruke i onih izgovorenih reči. Takođe, isto to kažu za nju, koja je sebi dozvolila da opet bude blizu tebe posle svega što si ti njoj rekao. Kako ti to objašnjavaš? Otkud to da ste vi sada ponovo zbliženi na neki način? Pa, ništa, isto kažem da ni meni nije lako u glavi uopšte što mi se to dešava. Bar 30 do 50 puta dnevno sebe preispitujem zbog tih stvari koje sam uradio. Pa tako, isto tih 30-50 puta sebi kažem ovo mi ne treba, pa onda kažem pa neka nije loše. Pa onda razmišljam, možda je bolje ovako, možda je trebalo da bude ovako. Pa onda opet kažem, ne treba mi to, ali evo, kako je, tako je ova posljednja 2-3 dana, je baš onako kako verujem da vi vidite, a i onako kako komentarišu, kako čujemo tebe, pojedini učesnici, to mi ništa nije čudno. Saglasan sam što bi rekao. Kažeš da se lomiš sa samim sobom. Milice, samo tebe čujem. Da li te opet vuku emocije, da li, mislim, ok, negde mi je jasno da to nikada nije u potpunosti ni prestalo, ti to nisi ni krio, ali da li se to sada ponovo na neki način uvećava, šta se zapravo dešava, da li su tvoje težnje usmerene ka tom nekom potencijalnom pomirenju ili ne? Iako kada te pitamo ti kažeš ne, to ne dolazi u obzir, ali opet, ako se lomiš, možda ti srce govori da to želiš ili ne znam, objasni mi ti. Da, vidi. Ti znaš da ja često imam odgovore na sva pitanja, ali na ovo generalno nemam. Nemam odgovor ni sam sebi da dam, tako da ne mogu ni tebi generalno da dam odgovor. To je stačan onako kako bi... Ali i tu se negde lomim. Da li su to te neke emocije koje su ostale, jer meni nekako pretekne u glavi da ja ništa, nažal, nisam uradio i da sam ja tu kao ta ispravna strana. A s druge strane, poslednjih ova 2-3 dana, jer je to sada već neki... ozbiljniji period da mi normalno komuniciramo, bez obzira što je samo 2-3 dana, sada negde uviđam da je to možda ta neka navika koja je izostala u jednom brzom periodu tih 15-ak dana pred kraj prošle sezone. Nije se nastavila, nisam imao ni vremena da porazmislimo svemu tome napolju, jer i napolju bilo užasno turbulentno, znaš i sam. Tako da mi se sada sležu utisci i negde težim ka tome da ubedim sebe da je to neka navika, a opet sa druge strane težim opet ka tome da je možda najbolje imati ovakav odnos, iako je teško. Nije mi uopšte lako da imam ovakav odnos, zato sam ti rekao u toku dana. A znaš da tu uvek postoji ona opasnost i ona zapravo začkoljica da kada posle... braka, na primjer, posle ogromne svađe, ljubavi, svega što je bilo, desi se da ne komunicirate uopšte. A onda se desi da se nekako opet zbližite ili šta već. I tu je ta granica da će to opet da li će da ti se jave neka očekivanja i neka htenja, da li tebi ili njoj, ili ne. Znaš, teško je tu ostati kao je sad se družimo ili okej smo ili imamo za drugarski navodno odnos, a da ne ode to dalje. Tačno tako. Tačno tako, zato ti kažem, u toku dana lupio sam 30-50 puta, ali u 2-3 navrata kažem sebi šta će mi ovo, jer ako mi se vrati sve što sam nekad imao više, ja ne znam u kom sam periodu to imao, jer nisam više ni siguran kad smo se voleli, da li smo se voleli, da li je to prestalo pre godinu dana, da li je prestalo pre dve,
Ali ovako je kako je, znaš, jednostavno, ne znam, kažem ti, preovlada mi to u trenutku, ja kažem, zamisli sada ponovo da se pičkaram s njom ili da čekam da ona meni nešto kaže, da izgovorim. Ima ovde dosta tema, mogu da sedim i sa strane i da ih ne komentarišem i da ih komentarišem. Najmanje što mi treba je, a generalno Jelena i ja nismo baš sposobni, mislim, ja bar priznajem, kada je ona u pitanju, da te neke svađe, jer to znamo od samog početka, da te neke svađe i rasprave budu u nekim granicama normale, pa da možemo da komuniciramo i sa vama voditeljima i da konačno nešto raspravimo. Ne, mi nismo jednostavno takvi, ili ja nisam u odnosu sa njom ili ona sa mnom, sa drugim ljudima, evo malo pre, ona kaže, simpatično je kad se sa mnom raspravlja. Ja s Jelenom to ne mogu, znaš, to ode u đavola, što se kaže, tako da to mi ne treba, ne treba mi to sa njim. Ako već budem morao da to radim, to ću radije da radim sa nekim drugim ljudima, o tom potom ima vremena. Tako da, eto, tu sam na toj nekoj klackalici, ne znam ni sam da objasnim, ali ono što mi je najsigurnije, što negde planiram i što mi je onako fokus, je to da i ona i ja ne pređemo tu neku granicu, jer mislim da bi to bilo stvarno ravno samoubistvu i onako dotakli bi. Ja verujem da smo i ovako dotakli ovim načinom komunikacije da ljudi napolju nisu baš... Ljudi su u šoku, oni dobro pamte tvoje reči u trenucima kada se saznalo za njenu preljubu sa Piratom. Ti si rekao da je ovo najveće poniženje koje je tebi neko u životu priredio, da te zgazila, da je pljunula na tebe šta je već uradila. I onda kažu ljudi kako to sad, da on teži da bude BFF sa njom, a ona mu je najveću bruku životnu priredila. Jebi ga, šta ti kažem, tako je jako. I ne samo bruku, bol pre svega i razočaranje. Sve te razumem, sve te razumem, svestan sam, ne idem na tu kartu da nešto sad oduševljavam nekog napolju. Vrlo sam svestan situacije i pretpostavljam i čitam negde između redova kada i ti pričaš o tome, da verujem da moji najbliži prvenstveno nisu zadovoljni ovakvim mojim ponašanjem, verujem i njeni, ali to već nije moja briga. Ali negde, evo, da probam da zaključim ovo, negde se nadam da će u narednom nekom periodu, a dug je period ispred nas, koji ćemo ovde da zajedno provesti, da će to nekako da se iskristališe. I da se iskristališe na obostrano, neću reći zadovoljstvo, ali da izvučemo nešto najbolje iz svega toga, a to bi bio konačan taj neki potpuni razlaz. Očigledno je za to potrebno vreme, ne znam, nikad nisam bio u sličnoj situaciji, ne u sličnoj, nego u istoj. Da, ali zanimljivo je što si rekao, to što ćemo se mi na papiru razvesti, to mi ništa ne znači, a to se bliži, to je 29. čini mi se oktobra. 29. Da, kako to da to sad ništa ne znači? Šta ti zapravo želeo da kažeš tom rečenicu? Pa ne znači mi ništa, jer to je ona čuvena rečenica kao papir trpi sve, ništa, mislim, samo ćemo dobiti novi papir da smo ponovo solo, da nismo više u izvodu matične knjige venčanih, mi smo se za mene već odavno razveli. Ne znam ni to da ti sad nešto naročito objasnim, nije mi sad bitno. I da mi neko ne kaže da ga ne potpišem, taj papir, ja i dalje... Dobro, da, znaš da postoje ljudi koji se posle nekih krahova emotivno udalje i raziđu, razdvoje se u glavi, u srcu, ali kad stigne te papir, onda kao to je to i onda dosete neko olakšanje ili potvrdu toga šta već. Da, kapiram. Pa negde kad je i to počelo... prošle sezone pred kraj, mi smo odmah i ona ja rekli, a jedva čekamo razvod, a odmah razvod. Vremenom meni to sam... Šolji Pinkovoj. Pa ne, evo, lepo... Da, Pinkova, WC Šolja. Pa, lepo si rekao, meni je bitno da ja se razvedem kompletno u glavi. A čekaj, sad dolazimo do toga da će ti 29. razvesti zakonski, papirološki, birokratski, ali nisi siguran da li si se u glavi razveo. Ne, siguran sam. Ne, ja sam siguran da hoću. Ili si razveden? I dalje, ne umem to da ti objasnim, jer sam u ovom prostoru. Čim sam prihvatio i čim je negde draže da imamo ovakvu komunikaciju sa njom, verujem da nisam potpuno čist. Znaš, ja sam pričao i prošle godine o tim stvarima kad se ovo nije desilo. Ja baš nisam osoba koja može... Čudim se ljudima koji mogu da preseku... Sećam se da je to Đedović pričao, da li kad se ovo desilo ili pre toga, mada on za mene nije kompetentan za te stvari, možda su neki drugi muškarci kompetentniji, da to ljudi nekada kad se tako neke stvari dese,
da to tako lako preseku. Kao je sad, ova igračka više ne postoji, iscepam je, bacim je i više je ne vidim. Ja jednostavno to tako ne mogu, ko može, svaka mu čast. Tako da, kažem ti, negde, ako nešto ide u tu neku moju korist, evo mogu da ti kažem da u poslednjih možda desetak dana, bez obzira šta se desilo, i uključujući ova poslednja tri, da sam primetio mali pomak ka tome da shvatam da je ovo navika i da će ona mnogo pre prestati nego što je to neko eventualno osjećanje za koje smatram da ljudi smatraju da ga i dalje imam na prete kada je Jelena u pitanju. Ali, kažem ti, mislim da nekako sam sad strpljen i strpljiv i mislim da će, ne kažem da će to trajati sigurno 9 meseci, bilo bi suludo, verujem da će u nekom narednom bliskom periodu, sad ne prejudiciram i da ne gledam u pasulj, da će to nekako da stane na svoje noge onako kako treba. A ono što je sigurno, to je da nas dvoje nećemo biti zajedno više. Nećete nas vidjeti da se grlimo, ljubimo, da ležimo pod istim pokrivačem i da planiramo budućnost. Tako ste pričali i pred kraj Elite 7, pa si nam ovde belodanio da ste imali seks kod tebe noć pred Elitu. Tako da ne može vam se verovati tek tako. Svašta ste pričali... I to što kažeš. O vašem braku u trenucima kad je sve to puklo, rekli ste da 2 godine niste vodili ljubav i tako dalje. Da li, sad se sad teorije razne kruže, da li je Jelena sada planski i ciljano dobra sa tobom budući da si joj pretio nekim krivičnim prijavima da ćeš je strpati u zatvor i ostalo? E, ne verujem u to. Ne verujem u to, ali naravno da mi je to odmah palo na pamet. Jeste. U tom trenutku mi je palo na pamet i razmišljao sam o tome. Vidi, ja sam pokazao da moje to šatro iskustvo koje ja kao posjedujem nikako se nije pokazalo kao dobro, da sam negde omašio neke stvari, ali sam ponovo toliko poverljiv, ne samo kad je ono u pitanju, generalno sa većinom ljudi sam takav, tako da sam taj prvi dan, dok me držao taj eventualni moment kod nje, da je to možda neka taktika, osmatrao i posmatrao i evo, možda grešim, ali uvideo sam da nije. Ja verujem, nisam ja još ni čuo neke konkretne razloge zbog čega i njoj ovo odgovara, niti smo nešto naročito pričali o tome. Aleksandra ima svoje viđanje, zamolit ću je da ustane i da dođe tu do tebe, odmah ćemo nju da pitamo. Aleksandra, zovu te. Evo, evo. Aleksandra, nadam se da pratiš emisiju, pošto da mi nećeš reći da nisi uključena u temu. Aleksandra, ti si razgovarala sa Ivanom i negde si ga upozorila da Jelena hoće da bude dobra sa njim i da se pomeri sa njim samo zarad para. Da, da, to mislim, da. Kako si došla do tog mišljenja? Zbog para. Zbog para? Da. Mislim, neki kažu ovde da on ne nosi kući ništa, pošto je već kao navodno napravio neke greške, ali ja ovaj... Ko je to rekao? Pa neko je komentarisao, ne sećam se. Ne da si ti isto da što bacao u jezero neke stvari i to. Ali ja kažem, ne nosi kući pare Soni, ni Uroš, nego Ivan. Pošto je ona na anketi. Ona je mene ovaj... Ajde! Ivan ne voli kad neko dira Jelenu, to sam primetila. Uopšte, ne znam iz kog razloga. Kako sad to ima veze? Ali ima, sad ću da kažem. Kada je bila anketa za, ne znam, da se navede, Jelena je navela mene kao ženu koja radi za novac. Za mene je ovo rad za novac što ona radi. I sad ne mogu da se ponovim, juče sam baš imala mišljenje na tu temu, ali neko što sam zaboravila. Pa imaš ga valjda i danas. Da. Kako? Pa si imao su bitne pare. Šta si ti pališ? Ko tebe pitao šta? Pa mod jebe. Ona je, rekla se ja žena lakog morala, da, za mene je ona žena lakog morala. Ti si objasnila Ivanu da je to kurvinski postupak. Da, da, da. Ja mislim da se ona sad njemu dodvorava, jer od njega će imati interesa, već ga je i imala do sada. Isfurala je tu šta je i mogla. Ona, ja mislim, više ništa ne može. Ne znam kojeg bi ona dečka ovde sad mogla posle svega da zavede. I ostao je Ivan tu. Ivan, hvala Bogu, mislim, nju voli, to je i rekao na neki način. Tako da prosto koristi Ivana na maksimalno. Mislim da bi bila s njim opet i da bi ga opet ostavila. I to sam sigurna. Samo da ga izmuzi i da tera dalje? Da.
U tom slučaju bi mi bilo nekde sad žao, ne mogu reći znači, žao. Znači ti hoćeš da kažeš Ivanovno, Čanik, Piratov, Land Rover i full paket. To ne znam ko šta vozi, šta ima, ali mislim da on opet ovde dugo je, puno je vremenski tu. On je i sam rekao da on troši novac na nju, da je uvek davao, da sve za nju i... Ja sam kriv što sam davao. Čak nisu bili zajedno, je dao novac i... Mislim šta si rekao, Darko? Haris Džinović. Ja sam kriv što sam davao. Da. Pa davao, davao, šta sad, valjda nećeš opet napred greške pa da on ostane bez dinara, a da mu ona uzme, ali ako ona ima tu moć da mu uzme, to je onda već njegov problem. Njegov problem. Onda moram da se lečim. Da. I ovako moram. Pa ne da se lečiš, ali... Eto tako. Jo, jebem ti život. Dobro, Aleksandar, hvala ti. Nek dođe ovde i Jelena, taman dok Darko. Ivana... Darko, nemojte više ove komentatore sahranit će nas, molim vas. Samo kad si ti, ne znam... Nemojte ove ubišara sa komentarima. Ajde, bičarko, sedi dole. Pa kaže da si bičarka sa kurvinskim postupcima, da se radiš zarad novca. Ne čujem te, uzbudili su se. Na čelu piše. Na čelu. Uzbudili su se komentatori, nemojte više, Darko, molim vas, u ove kasne sate, razvališ nas verbalno. Si se stavila zube, popravila nije. E, slušam, Darko. Kaže da si stavila grudi i zube, popravila nisi, da si bičarka koja je Ivana iskorišćava za novac, da se prodeš za novac, što znači da si prostitutka, da li moralna ili bukvalna. Ono što posjeduje u sebi. Ne mogu, Darko, molim vas, nemojte ovu da mi kačite na grbaču, pokušava od kad je ušao da se nakači, dovoljno je ono. Ja sam ovako, kako sam dovoljna sam. Prošlo je negdje, to je bilo na prijatelj veće, mislim, tako je navikla. Pa što je neko da što vas ne razumem, šta je fali? Mrš. Ma ne čujem te, vergla nešto tamo. Svak je najviše mrzim. Zaverglala je. Ne znam šta je, ne zaustavlja se žena. Kaže da si drolja. Ma, mene blam da se svađam, žene iz te ustane. Te, nije te blam, Milo, ono što... Nalože da komentator ona, da je komentator ona ustane, isteriše nešto, ispriča, izmlati rukama, žena priča o javnoj kući koju je držala. A ti Ivana izmlatiš? Nemojte, molim. Bolje rukama nego nekoga. Mene blam ovih budala, nemojte, molim vas da mi hačite na grbaču. Mrš, Seljančuro. Mogu samo da pričam na svoju temu. Jelena, ajde objasni mi ti otkud sad ovo zbližavanje sa Ivanom. Pritom, utorak ste šaputali sve vreme, mislim, dobar deo vremena, prikrivali bubici i tako dalje. Da, da, da. A onda se čudite kada ljudi kažu da ste foliranti, da ste se prodali, da je sve vaša to reality priča, taktika, da ćete se pomiriti i ostalo. Kako to objašnjavaš? Pa evo, ja sam te čula, ali pokušavam i da ti odgovorim, ali svi pričaju oko mene, bukvalno. Pa slažem se sa time da imaju prava ljudi da misle. Mada je meni to u ovom momentu, veruj mi, najmanje bitno. Kako god to zvučalo, obzirom da se nalazimo u realitu i da bi trebalo da nam bude važno šta ljudi misle o nama, da smo mi tu zbog publike, šta o nama misle, možda i ukućani, meni je to najmanje bitno, to mi je bukvalno smešno davno postalo, ali svako ima prava da to misli, negde dajemo ljudima za pravo i dajemo prostora, ostavljamo da pomisle da smo mi nekakvi foliranti. Ali meni je najsmješniji od svega da iko pomisli da neko dogovara ovakve stvari, da se ponižavamo međusobno, da se vređamo na najgnusniji način, da se spominju porodice. To je zaista suludo da neko pomisli da je tako nešto moguće. Kaže Aleksandra, to tebi ništa nije strano. To njoj ništa. Ma ne mogu ja s tim budalama, nemoj molim te. To njoj nije ništa. Ne zanima me šta ove budale pričaju. Sad si za njen viši cizor, ovaj sprema na sve. Na sve. Kao kokoške koje mi pojima si odseko glave pa se kukrcaju. Pogledaj, glavo je za me, nemoj da ih dižeš, molim. Mislim, imaš prava, ali ja njih ne komentarišu, mene ne interesuju. Stvarno ne bih zarađivala honorara ovim budaletinama, neka sam me zarade. I slažem se da postoji mogućnost da neko pomisli da je ovo nešto što deluje kao da smo foliranti i da je nešto planski urađeno. Dobro, evo ja tebe pitam, otkud tebi potreba, da li imaš neki viši cilj, neku zamisao, interes ili osjećanje koje te vuče ka Ivanu, čoveku koji ti je rekao da si jalova, da si ovakva, da si onakva, otac, majka, sestra bogata, ti si romašna, ljubomorna, njegova sestra ovakva. Ne čujem, Darko, ako mogu ovde, dobro, bit će honorar, slažem se. Znači, milijardu nekih loših stvari i uvreda, kako ti njemu, tako i on tebi, otkud ga gadi mi se ovaj čovek, degenerik, budaletina, alkoholičar, kockar, tabletoma, ne znam je šta sve. Šta ćeš ti sad s tim čovekom?
Pa nisam ja sa njim. Ja nisam u vezi sa njim. U društvu, u njegove blizini, u prijatnom razgovoru, u čemu već? U razgovoru, da, u razgovoru, u komunikaciji. Pa mislim da je neka potreba nadošla i meni, a i njemu. Ja sam to u momentima... Za čim potreba? Potreba da komuniciramo, da negde budemo ne bliski, nego da funkcionišemo normalno, opet posle toliko godina i posle takvih odvratnih reči. Ja sam to razmišljala jedno par dana o tome, da bi volala da komuniciram s njim normalno, ali nisam bila sigurna na kakav ću odgovor ili... Da li je to izvodljivo, da? Da naiđem, da. I onda kada sam, malo sam razmišljala, gledala sam sa strane, sa kadrom sam razgovarala i bila sam sigurna u jednom momentu ubeđena u to da i on želi da komunicira sa mnom. I tako smo i spontano počeli da razgovaramo. Zapravo pitala sam kadru šta misliš da li treba uopšte da komuniciramo posle svega. Znam da je katastrofalno, ali opet kažem, najmanje mi je bitno šta tamo neko misli o tome. A kad smo već kod kadre, Ivan je pričao sa kadrom i Ivan je kadri rekao da se sa Miljanom, kako je nazvao majkom svog deteta, svađao zbog tebe. A ti si nam ovamo pričala da si ga ti gurala i motivisala da sa Kulićem ima dobar odnos. Ništa meni više nije to jasno. Pa to nisam znala, Darko, ali najbolje, najviše bi mi značilo kad bi mi rekao kada je to razgovarao, pa da mogu neke kockice da posložim. Čekaj, Darko, to je priča još... Kada je to pričao sa Darkom? Evo, ja ću da ti kažem. Šta ti pričam sa Darkom sada? Pa ne znam, juče preključe sad ovih dana. Darko, to je priča još iz prošle sezone i sa kraja, to smo pričali i u Narod pita. Sa kadrom si pričao, kaže Darko. Bez obzira što sam pričao sa kadrom, ja sam to ovde rekao i u onim svađama i na početku ove sezone, kada sam rekao da sam Jelenu, da sam sa Miljanom bio u konfliktu zato što sam Jelenu branio... Da li si rekao to sad ovih dana, kadri? Jesi, ništa novo. Sam ti rekao to ovih dana. Ti si sa Miljanom bio u konfliktu jer si mene branio ili zato što ste se vas dvoje najgnusnije kao roditelji jednog deteta najgnusnije svađali, a ja bila tu kolateralna šteta koju uvek ubacite u priču po ona mene... Ne sećam se da sam ti to pričao. Dobro, neka bude tako. Evo, Darko, ako je sve to istina, ako on i dalje to priča, a potencira na našim normalnim odnosima, dobroj komunikaciji. Ja mislim da je, kao što je malo pre rekao, da ova navika... Da ova navika koju sprovodimo sada u vidu naše koliko toliko normalne komunikacije treba da se prekine, jer videla sam danas i video klip u kome priča da li se ja sa nekim ovde, kako se izrazio, ne mogu sada da se setim. To se izrazio ta osoba vaćariš. Da li se ja vaćarim sa nekim, ali kao pokušava sa mnom, evo nećemo više takve izraze termina da koristimo, nećemo ružne reči, nećemo sa strane sa ljudima da pričamo o našem odnosu, svemu pričat ćemo kada nas pitaju voditelji, to nam je posao. Evo, super, daj da rešimo ovo. Evo, mogu da završim samo rečenicu. Ne možeš, evo. Međutim, ako sam i dalje, ja krivac... Sad ću je bacio nešto što ne može za svojim našim odnosom, ono... Evo, Darko, kaže da si...